Dobrodošli na moj kanal Eksplozija. Ako vam se dopadaju moji video klipovi, obavezno ih lajkujte i ne zaboravite da zapratite moj kanal, a ja ću se truditi da zadržim vašu pažnju. Hvala vam. Đedović javno ismejao Eda i njegov pokušaj da se vrati Zilhi. Svaka sličnost je namerna. Veliku prašinu podigla je privatna prepiska Edisa Fetića i Zilhe Karišik, u kojoj se jasno vidi da je nedeljama unazad preklinje za oproštaj i novu šansu, a sada se tim povodom oglasio i njegov ljuti neprijatelj Marko Đedović. Njemu je pažnju najviše od svega privukao Edov selfi kojim je pokušao da odobrovolji Zilhu. Fetić je pozirao uplakan sa suzama u očima, što je odmah inspirisalo Đedovića da ga javno ismeje. Pao sam od smeha kad videh poređenje. Kompleksi niže vrednosti u braku, jer je žena iz dobre porodice, pa je muž ceo život iskompleksiran time, mogu da dovedu do ulaska u rijaliti sa švalerkom u želji da te prepoznaju u rodnom mestu, jer kompleks je čudo i nakon toga kukanje kod žene, svaka sličnost je namerna. Pozdrav za Zilhu, poručio je Marko. Da li će se Edis oglašavati povodom ovog ismejavanja, ostaje da vidimo. Lajkujte nam video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.